Pa ne mogu da vas nađu. A vi ste stvarno na vrh sela? Da, da, na vrh sela. Dobar dan. Dobar dan. Hajde odmah, žurim dalje u Krupac. Hajde. Kažite mi šta je problem. Pa eto, evo, i komšija će da vam potvrdi, i onaj gore, i nemamo vode, i to je... A kad, u kom periodu nemate vode i od kad se to događa? Pa evo... Pa ima već skoro dve, tri nedelje. Nemamo vodu uopšte, ti sad nema. Ti sad je nestala, ja ne znam... Kamo Slavina, gde? Nema, ja sam sad postio, ali ne verim da ima. Pa dobro, a zbog čega ranije ste imali? Da, ranije bilo vode, mada sad u ovom periodu sušnom kako je krenula ova vrućina, nemamo vode. A šta je problem? Kuća? Dolje malo ima, ali mi ovde nemamo vode. Dođite ovamo bliže. Taj višlji deo sela, mi nemamo vode. Višlji delovi sela? Da, da. Jel to svakog leta ili sad nešto specijalno? Rezervuara. Pa, bilo je ranije češće od kad su postavili onu pumpu dole koja treba da gura vodu, međutim, verovatno nema dovoljno vode da stigne do pumpe koja bi trebala da izgura vodu za nas, kako su nam rekli. Vi šta kažete? Pa isto tako i ja to baš... I šta sad, nemate vodu uopšte? Nema. Jutro sam imao malo, natočili smo u baloni u flaše i to je to. Tokom dana? Pa, to je kuće možda dođe, ne znam, oko 8 i 9 dolazi. Da dolje. Ivana, i šta kažete, kako rešite problem? Ne bih znala, kažem, ali verovatno da postoji neko rešenje. Ovako nije rešenje u 21. veku bez vode, evo, ne znam po koji put menjam boiler na godinu dana. Znači, svaka sezona leti, svaka sezona, znači, mi mora da menjamo boiler jer procuri. Stvarno imamo veliki problem. A imate stok? Imamo. I šta radite? Oni imaju, ja nemam, ali... Evo još jedan komši, ajde dođite. Ma ima. Ne, nema voda, a računi goleni. Kako možete svako dođe? Pa sad se došli račun da platimo. Kamo da vidim? Gledaj koliko ima, 9 kubika, 1040 dinara. Ne možete tako? No i meni dođe, ali ne... Dobro, toliko si potrošio? Nije potrošena. Kad se odvane Slavina, ona je vazduh. Ono se vrti, ali nema voda. Šta predlažite vi? Predlažem da se menja cevke, male su kako ti se bavi. Treba veće cevke i da imamo gore vodu. Evo sad voda nema. Da se okupamo nema, za stoku nema voda. Plaćate sve... Redovno plaćamo sve. Dažbine sve plaćate. Sve. Ma za to je za struje, za to mora. Ako ne pratiš, oni dođe isključe. Stoku imate? Imam stoku, koze imam. Imam kokoške. Sve imam, domaćim čovjek. Imate li neke bunare, nešto? Nemamo ništa. Nema tu kod nas bunare. Nema, mi smo visoko. Direktor, pored ostalo, kaže, čovjek hoće spreman je da reši problem, da dole troše vodu nemilice. Dole zalivaju, gore kod nas ne može da dađe nikak. E pa dobro, trebali malo da budete korektni među sobom. Kako korektni? Pa da znaju oni da... Nema ništa toga, toga nema ništa. Oni dole koliko dolate, oni uzmu, a mi tu ima da čekamo da nemamo... Mislim, nema da tučimo za pijenje, ne drugo. Ne mogu da se okupimate, ona rekao da... Šta je vaš apel? Da oni štede i da... Ne, naš apel da oni donesu cevke, da oni kopaju na novo. Cevke, veliki kapacitet. Kad guraju pumpe vodu, on nema dovoljno vodu da gura gore. A ranije kako je bilo? Ranije je bilo super, ali sad nema. Pa znači da nisu cevke, da je potrošnja može. Jesu, dole ima isto postavili motori, ali ne može da gura vodu. Nema voda dovoljno. Treba se kopa. Dobro, ja idem kod direktora posle razgovora, pa ću da vidim šta može. Vama hvala što se mi se javili. Tamam posla. Hvala vama što ste došli i što nam pružate podršku. Ja sam zvao i Tulića. Pa vidjet ćemo. Mislim da apel o svesti... Ne može da proći. Ne, to ne prolazi. Ovo ima i stoku. Drugo rešenje mora da se iznađe jer... Dobro. Neka preštede malo i dole. Pa kako će preštede? Znaš šta, nemaš kome da dokaješ, kome da kaješ. Da preštede, oni to nema. Znači u Atice, evo, posipo jedno drugo, oni tu voda ne može izbije kod nas. Jedna smo tu na visinu. Evo je Slavina, ima li? Nema voda. Djeveto, nema voda. Pa nema voda.
Sad će stane, to ništa ne je. Evo, sad nema vas. Idem dalje, krupak zovu ljudi i tamo isto. Eto i krave su gore žedne. Krave govorimo, ljudi, nema voda, kakotaj. Vi ste Ivana Gogić? Da, tako. Vi ste? Vitomir, isto Kosovo. Ja sam Stanović Ranđel sa Kosova, iz Prizrena. Da ste živi i zdravi svi. Vidimo se. Hvala vam, jer ste prijatno. Da popijete. Ništa, hvala. Da popijem vodu. Rakiju ne, ne mogu sad, vrućina. Pivo, sok. Dobar dan. Ništa. Prijatno, hvala vam. Prijatno, živjeli, idemo dalje. Ćao.